Ono što je vlada mogla da uradi odmah i što bi bio dokaz da ta vlada ne laže, odnosno da njen predsednik ne laže, to je da se objave tajni ugovori o ugovori, recimo, između vlade Srbije, odnosno bivšeg JAT-a i Etihada ili Itihada. Mi smo pozivali nekoliko puta u toku prošle godine da se taj ugovor objavi, uvereni da on nije potpisan na korist Srbije, i stalno se odlaže objavljivanje tog dokumenta. Evo, neki dan smo, juče smo čuli da je Vučić obećao da će prvo da objavi Fiat, što je naravno u redu, da i Fiat, da i ugovor sa Fiatom bude objavljen, ali pa će onda kasnije da bude javnosti dostupan i ugovor sa Itihadom. Nema nikakvog razloga da se ne objave u isto vreme. Srpska javnost je potpuno kompetentna i spremna da se suoči sa dva ugovora u istom danu.